u Aleksandra Mikića pucano je rafalnom paljbom. On se u trenutku napada nalazio ispred zgrade u kojoj je stanovao. Kako smo nezvanično saznali, u njega je ispaljeno više od 15 metaka. Mikić je preminuo na licu mesta, a nekoliko minuta zatim eksplodirao je automobil na platovu iza Tehnološkog fakulteta. Automobil Renault Megane stranih registarskih oznaka potpuno je izgoreo, a policija sumnja da su u njemu bili napadači i da su želeli da prikriju tragove. Komšije ovde u naselju kažu da je jezivo bilo slušati rafalnu paljbu prošle noći u Leskovcu. Pa izgledalo je jezivo, kao da počinje rat. Ja sam spremala neko pecivo i ćerka je tu bila pored mene i ja vičem šta je ovo, Mari? A ona viče mama petarde. Ja kažem, ma nije. Onda sam izašla na terasu da izbacim pecivo, se hladi, onda vidim hitnu lič, kažem, ljudi, ovo se nešto desilo. Parkirao je auto, ovaj nije bio tu. I uveče, ne znam oko koliko sati, čulo se pucnjava i onda ogroman plamen